I zadnja priča u današnjem izdanju TV magazina subotom je vezana za, ja sam malo iznenađen što ste mi rekli, Jomerović je Mirjana je jedina pesnikinja koja piše na pesme za decu ili tako za romskom. A ne znate jezik ili šta? Radim festivale. Dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan, želim da pozdravim vas u studiju, naravno i sve gledaoce koji me poznaju. Puno pozdrav. A kažite mi, vi pišete poeziju za decu, je li tako? Gde ste sve izabrali svoje i štampali svoje pesme? Ja pišem, radim festivale. Počela sam prvo s ovaj Deći romski festival, inače ranije pišem još iz, od malih nogu, iz osnovne škole i to sve. Ovaj romski festival mi je otvorio velika vrata. Zahvaljujući njemu dobili ste pozive za još neki, jel? Učesnik sam Majske pesme. Onda pozvana sam u Zrenjaninu, radi se jedan svetosavski muzički festival. On je takmičarskog karaktera, to je revijalni festival, ali je moja pesma tu pobedila. Učesnik sam Dečeg muzičkog tobogana, koje vodi Minja Subota. A reci mi, interesantno je da vi u stvari, kad napišete pesmu, prvo napišete na srpskom. Na srpskom. Jer postoji adekvatna, da tako kažem, smisao da se to što smisao... Pa postoji. Ne može svako. Ne može svako, ali postoji. Može. A kažete mi, koristite reči koje su razumljive deci do kog uzrasta? Pa može da razume svako. Dobro, ali s obzirom da su deci do kog uzrasta su učenici... Do 12 godine. Do 12 godine, to je do 5-6 razreda, tako? Da. Znači koriste... Može od 4-5 godina do 12 godina deca da pevaju. Do sada vas ima u raznim zbirkama pesama. Voleo bih da nešto vi ste meni pripremili ovde, kao da ćete doktorat kod mene, da branite milion ovih vaših knjige i pesmarica. Šta je osnovna tema u vašoj poeziji za decu kad imate u vidu da to pišete za... praktično za romsku decu. Ili ima to neki socijalni karakter, te ima neki ljubavni karakter, ili ima neki svakodnevni, šta već? Šta vam je osnovna tema u pesmama? Pa ovako, osnovno mi je, tema mi je, prvo radim taj festival za očuvanje tradicije i jezika. A drugo, to je mešana pesma koju ja dobijem na konkursu. I evo, koristim ovu priliku da objavim koji su svi zainteresovani. Dobro. Da mi pošalju tekstove ulica Somborska 45/29 na adresi Ekologija Amarodrom. To znači šta? To znači naš put. Ekologija, naš put. Da, nekoliko. Šta je sljedeće gdje ćete učestvati? Jel imate neke pozive za neki festival? Nisam dovršila gdje sam sve trebala, znači došla sam do muzičkog tobogana. Onda su interesovanje imali Indijci. Aha, pričali ste mi da je trebalo dođe da... Da, oni su gostovali u 12. februar, tako da sam ja ovog puta... Veoma mi je žao što grad nije... Našao malo sredstva, volela sam da odem, ipak kažu da Romi potiču iz Indije, pa ako vi nemate ništa protiv, ja sam jednu pesmu posvetila Indijcima, mislim, za odlazak u Indiju. A nisam siguran da ćemo baš imati mnogo vremena, ali kažite mi, jel postoji šansa da odete tamo? Pa postoji šansa ako budem imala sredstva. Šta bi trebalo da se uradi? Osim para, je li to da stane neka opština ispred vas ili... Pa trebao bi grad, ne samo opštine, nego i grad. Vi imate zvaničan poziv za taj festival? Imam zvaničan poziv koji se održava. Jesam, svuda sam se obraćala
kažu da nisu imali sredstva. I to je bio kraj. A dobro, ali sad je početak godine, pa ako im na vreme kažete da za to verovatno... Pa dobro, potrudit ću se posle našeg festivala da radim na tome. Kada je vaš festival? 8. aprila. Svake godine se održava 8. aprila. Konkurs je otvoren? Povodom Svetskog dana Roma. Pa konkurs je otvoren, može da ko želi, znači može da pošalje na srpskom pesmu. Znači, a vi ćete se potruditi ja da je prevedi? Ja ću da se potrudim sve to da odradim. Čak ko hoće može muzički da je odradi. Aha. Dobro, hvala vam za ovu priču, jako je interesantna i ja se iskreno nadam da je neko od ljudi koji su zaduženi za kulturu u gradu čuo vaš poziv što se tiče Indije i da će vam se ostvariti ta želja, a odatle ćete i doneti, pretpostavljam, i nova iskustva vezana. Pa vezana za tim, naravno. Da. Družit ću se sa, u tom domu kulture dolazi u New Delhiju iz celog sveta. Aha, Romi iz celog sveta, da? Ne samo Romi dolaze, svi. Znači, ja sam već dobila poziv da bi mogla da otputujem, ali ako budem imala sredstva... Evo, poziv dobrim ljudima da vam to realizuju, a ja mogu samo da vam kažem, menjajte kanale da biste znali koliko vam nedostajemo. Vi nama svakako. Prijetan vikend. Vidimo se sljedeći subot.